Sveti Jovan Zlatousti, pouke za svaki dan u godini. Uzrok mnogih neočekivanih nevolja je u gresima. 30. januar, 12. februar. Sveta tri jerarha. Ljudi u nedoumici pitaju jedni druge zašto mnogi prevremeno umiru, zašto mnogi boluju od dugotrajnih bolesti. Uzrok mnogih takvih neočekivanih nevolja jeste u gresima. Mnogo sličnih primjera ima i danas. Upravo zbog toga što sveštenici ne znaju ko je sve među vernima grešnik i ko se nedostojno pričešćuje svetim tajnama. Bog često takve tajne grešnike predaje na mučenje satani. Kada ljude snađu bolesti, intrige, nevolje, nesreće i slična iskušenja, uzrok tome treba tražiti upravo u ovome, u gresima i nedostojnom pričešćivanju. O tome nam govori i apostol Pavle. Zato su među vama mnogi slabi i bolesni i dosta ih umire. 1. Korinćanima 11.30. Kako se to dešava, pitaćeš me kada pristupam svetom pričešću samo jedan put godišnje. U tome i jeste sve zlo što ti svoju dostojnost za pristupanje svetim tajnama meriš ne čistotom misli, već vremenskim periodom, između dva pristupanja svetoj tajni. I što svoje retko pristupanje svetim tajnama smatraš znakom pobožnosti, ne znajući da onaj ko svetom pričešću pristupa nedostojno, makar to bilo i samo jedan put godišnje, ožalošćuje svetinju, a da je dostojno pristupanje svetom pričešću, makar ono bilo i često spasonosno za čoveka.